По помозі, ой. Так, і слово. Зет све успел. Зетоня, ето нам Зетоня, стигай Зетоня. Први Зет, реалити. Тако е. Јесте спремни? Спреман сам као запета пушка. Нека пуца реалити, нек се тресе све. Ана, прелепо изгледаш вечерас. Да ли си консултовала са ним за Haljinu или неко други бирао, или ти сама? Па, лепо да дојаќе, Milice. Па, заедно су бирали наша outfit, така да заедно су бирали, заедно су бирали шопинг, и ја су рекли, ја си могу Haljinu, да неко ја чово дело. Тама смо се уклопили. Да ли има треме? Нема треме, не. Šta vam je Rada rekla pred sam ulazak u realitu? Da zajedno uđemo i da zajedno izađemo. Stvarno? Da. I da čuvamo jedno drugo. I šta još? Pa da budemo tu zajedno s drugom, to što jesmo, da se volimo, da se ne varamo. Da. Zete, da li ćeš varati svoju lepšu polovinu? Ne pada mi na pamet. Ne pada ti na pamet. Znaš šta smo čuli? To moram ovako samo ekskluzivno da te pitam. Da li si dopisivao sa Urošem Stanićem? Ja sam ovako drugarski, ništa onako sad emotivno. On je to procenio, protomačio na malo drugačiji način. On je procenio i da će doći Pamela Anderson, pa ništa toga. Šta ti kažeš na to? Da li može Uroš da ti bude neka prepreka u vozu? Naravno da ne. Ja imam jedinu srđu da ga stavim. Volim ga, tako da ne bojim se od Uroša. On je, kaže, odlepio za nje. Pa dobro, lepi resko, tako da moram da budem ponosna zato što privlači jedan drugi pol. Eto, ti privlačiš jedan drugi pol, da li si nekad imao susem tato? Ne. Ne, drugim polom, nisi. Recite mi, ulazite zajedno, da li ćete izaći zajedno? Nadam se, ako dragi Bog da. Hoćemo. E, svi su izvlačili karte, ajde izvoli, promešaj, izvuci da vidimo šta će tebi reći karte, koji ćeš vlasno osvojiti i koji broj, nemoj da gledaš. Ajde. Da vidim. Šta je ovo, koliko to znači pucaš na prvo mesto ili si najbolji? Šta znači to? Da pucam prvo mesto. Da pucaš na prvo mesto. Ajmo da vidimo šta će Ana. Ajde, mačko. Ana, ajde, Ana, mačko. Ana, šta ti rekla sestra dok mešaš? Pa bilo je jako emotivno, rekla je da budemo ono što jesmo. Budili, kaže, nešto što ne bude trebalo. Ulaze, ona i Rada. Nek se pazi Stefan. Nek se pazi Stefan, da. Zet, Stefi. Jel se plašiš njena sestra? Ne. Nemam zašto da se plašim. Ja se plašim jedino Boga. Dobro, vidjet ćemo. Ne, ne bi dozvolio da dođemo u takvu situaciju, znaš, da se varamo, da se... Možemo mi da se posvađamo, znaš, za 5 minuta se posvađamo, pomirimo se to, ajde. Da. Šestica. Opa, šestica. 1 plus 6, 7. 1 plus 6, 7, bit će svađa, ali šestica znači ljubav, može se desiti da se zaljubiš neku drugu osobu, to je po numerologiji, a tebi znači da bi broj 1 da ćeš biti u svemu najbolji. Radit ćeš se i plaši, i drži se dobro da te neko ne... da ne bude on taj da ga spopadne i njega neka druga i da ne bude on da se njemu svidi. Nemoj da zaboravi da imam tešku ruku. Da, imaš tešku ruku. Ko je jači? Da. Pa muškarac. Da, pa naravno. Ana, moram da te, ja se što malo i našalim, uvijek uglavnom muškarci tepaju svojim ženama ili devojkama, znaš ono kao lepotice, Miko i tako, Cico, Maco. Ovo Mika je, u stvari kad pogledaš, to je tvoje staro ime, ali Mika, kad bi ti rekao Mika, to je kao tepanje. Meni tako to zvuči. Ne znam kako to tebi. Pa ne pronalazim se u tome, ima moje ime. Zbog... On mene zove Šaci, Ljubavi i Mačko. I Mačko, da. Mislim, ne kažem, nemoj da pogrešno, shvatiš nešto loše. Znaš ono kad kažeš ako Miko moja, donesi mi nešto. Možda bude muškom i ženskom rodu. Tako je, unisex. Ali ima veze, ti sad Ana Nikolić. Recim, da li, to sam zaboravila te pitam, da li si izabrao to ime zbog Ane Nikolić Plivačić? Ne, nisam. Nego? A ova Ana Bum Nikolić? Ne, nije nisam. Ivana Bum. Ivana Bum, da. Ne, Ivana, ne. Ne, to si se ovako dopalo. Tako, ime mi se dopalo, prezim ima neko značaj i tako, da li sve se to uklopilo kao da smo mi to tako scenirale. Ali ne. Nije. Nije. Dobro, ništa. Boro, imaš ti neko pitanje? Ništa, želim svu sreću, Zete. Svu sreću, da pokidate, da Rada bude ponosa na vas. Da razvalimo sve. Da razvalite sve i da izađete. Samo nemojte krevet. Ma ne skiraj se, krevet će kupi nove. Boro, bolje krevet nego srce. Bolje sve, tako je. Oće se biti, ali moram se ja pitam, će biti seksa? Oće. Rekli su već da hoće. Pa, jedno čekamo da vidimo. Zete, svaki dan po dva puta.
To zete legenda. Hoće večeras biti? Dobre. Pa sad. Večeras ne, tek sutra. Hvala, tek sa sutra kreće. Ajmo zete, idemo lagano. Da, nije on baš. Ništa mi neke naše ženske. Neka, opušteno. E, Ana, susreću te želim. Hvala, lepo. Mislim da će rada biti ponosno. Oči, jes. I da ćemo konačno stvari pošiti po bolesti. Ali tako, ćemo otkriti. Pa cilj mi je da ostanem što duže, da zaradim novac i izlečim mene i da ona se svakati čas na tome. A tvoj cilj koji? Pa da isto zaradi novac i da pomognem Ani da svim roditeljima pomognem. Da će Bog da se bude dobro. Puštamo vas. Hvala.